Kako da zaradiš poštovanje ljudi u jednom selu? Da bi te ljudi poštovali, ti imaš dve prilike. Prva prilika je tvoja fizička pojava i manifestacija, druga prilika je verbalna pojava. Znači tvoja prva reč, tvoja prva rečenica koja ti izađe. I to je to neko nepisano pravilo poštovanja i između muškaraca i žena, gde ti svakog novog čovjeka imaš dve prilike da te poštuje na kratkoročno i onda da mu to poštovanje opravdavaš na dugoročno. Ako to izgubiš, te prve dve šanse, ti onda moraš to kratkoročno nepoštovanje dugoročno da opravdavaš, da se pretvara u poštovanje i to je mnogo duži proces. I zato ja uvek kažem, radite na fizičkoj pojavi i zbog zdravlja i zbog poštovanja, mnogo će vam to poštovanje doneti prilika u životu. Mnogo će vam život biti lakši ako vas vaše okruženje poštuje. Ušao je čovjek koji je lepo obučen, lepo izgleda, pazi o sebi, zdravije, ide sa ispruženim grudima. Šta će taj čovjek da kaže? Ako kaže nešto što je vredno poštovanja, njemu se sva vrata otvaraju.